Profesore velike, to je crne. Samo, samo. Redom pa ćeš reći koje su. Oni bi se odmah skidali, vide ti niže sunce. Vide Dragane kako je leži. Vrlo, vrlo, vrlo. Morate probati. Vidite, još ništa ne igra, mali žar imaš koliko? Ovdje, ovdje. Da kaže, ja sam bio izumna na televiziji. Da ne pobegne. Da. Ova. Nema. Što je to crveno tako tamo? Šta je to? Paradajz. Ne znam da li ima tu neku pozornost. Tu onaj tu izaći kaj ručinar. Gledaj smo kleb, izgledaj. Pa neko zove, tu dođe neko, da te ujede. Ne znam zašto nema crvenog kupusa, ali kaže da je to skuplje malo, pa za... ne navija niko za nikoga. Je ko razašio vešanj za mar felotto. Je ko možda vešanj biru, a vešanj biru. Megvan a győztesünk is, tehát akkor most következik majd tisztelt hölgyeim és uraim. Marko Ilić is Beograda. Tehát a belgrádi Marko Ilić lett az első helyezett, a legjobban helyezett ezen a káposzta tartó versenyen. Aztán hiszem. Nyalókát is legyek rá? Várja, várja, várja. Jó. Várja, várja, várja. Micsoda van. Danas je svanj, ej to su bili dani sreće, to se više vrati. Malo samo ga dite, malo ga samo dite. To su bili dani sreće, to se više vrati. Veće, u malenom čancu smo se prvi put, ali sad je sasvim. Kupio ti žandar djura za... Malo najbolja. Ne kaže ko što hoće.